Gospodine Kostijuko, vi niste prvi put u Pirotu. Moram da vam kažem da je veliko interesovanje za vaš koncert bilo i prošlog puta. Sada ćete imati priliku da nastupite u većoj sali i vidjet ćete da je zaista interesovanje ogromno. Kakva su vaša očekivanja od večerašnjeg koncerta i recite nam nešto o repertoaru koji ste spremili sa vašom baletskom grupom? Pa, znate što, očekivanje je samo da publici ja, takođe će da dopadne kao to je bilo prošle puta, zato što meni je to ostalo u velikom sećanju, uopšte kako nas publika primila i drago mi da u Pirotu postoje obožavce baletske umetnosti, koju u principu ja od prvog dana od kad sam ovde, na ovom podneblju, prvo to bila Jugoslavija, sad to je Srbije. Ovo, ja se bavim apsolutno promocijom, manjem svojom, nego u principu pokušavam kroz sebe da promišljam baletsku umetnost, koju normalno jako volim, posvetio sam tomu ceo svoj život i karijeru i dalje posvećujem i pokušavam maksimalno da učim mladih, koji su baš, evo i danas je sa mnom, ovaj, i koji imaju veliki talent i velike mogućnosti i da ja pokušavam maksimalno njima da pomognu da o tome se ostvari. Neki od njih već velike zvezde, imaju svoju publiku i u principu drago sam, sa puno zadovoljstva išao sam ovog puta kad mi je pozvali ovaj, ovde i direktor pozorišta i sve ljudi koji su organizacija koji odlučili za naš opet koncert, zato što sećam se od prošlog puta oduševljenje i publice, a i moje na neki način kako da bilo primljeno. Uglavnom, mi već više godina, ovo je preko 150 koncerta smo već odradili po Srbiji i stvarno ima veliku popularnost ta forma baletske umetnosti, zato što je ponekad neke scene i nemaju mogućnost da dovede veliku predstavu. Mi pokušavamo da prikažemo apsolutno program koji mi trenutno imamo na repertuaru u Narodnom pozorištu u Beogradu. To je klasika i neoklasika i moderne igre, moderne balete i onda u principu izvučemo ili uzimamo iz tih najpopularnijih predstava najatraktivnije i najbolji numere i prikazujemo to publici. Tu je jako lepo s jednom sreću da publika vidi malo više stilova u jednom koncertu. Opet ponavljam, to je klasika, neoklasika i moderno. Čujemo mnogo više kompozitora, različite su kostimi i jedna onako forma koja u principu može da približe publici, a meni je najbitnije da približimo možda i mlade generacije, možda će ipak, možda i u Pirotu se nađe neko dete koje će odlučiti da bude ili baletski igrač ili balerina, gde generalno, ne samo ovde u Srbiji, kod nas, u principu i u Evropi, osim Rusije, da ima deficit u muškim baletskim igračima, osim Rusije, tamo ima toga za, što bi se rekao, za izvoz. Ovo, i mu čekamo mlade lante, zato što mu je u principu jako talentljivo podneblje, i što se tiče i igre, i pesme, i svega ostalo, i ja očekujem, i imam i tu takvu ideju, lukavu, da možda neko od deteta reše da bude baletski igrač. I s jedne strane, s druge strane, na taj način dam mogućnost i mojima igračima da više igraju, da više imamo mogućnost, zato što znate što naš je vek jako kratak i onda mi možda nemamo tolike mogućnosti u našem repertuaru, pozorištu što ima i drama, i opera, i balet, da imamo dovoljno predstava koliko bi nama trebalo da mi imamo i zbog našeg repertoara i zbog naših potreba, onda taj koncert dobrodošao uzajemno i za publiku, a i za igrače da imaju više mogućnosti da imaju koncerte da igraju.